Telefonskoj liniji, dakle, imamo dragu Marinu Rajević-Savić koja je svoje prve novinarske reči izgovorila, dakle, na radiju Studio B. Marina, da li se čujemo? Čujemo se, Aleksandra. Kako su sećanja, dakle, na te davne godine, ali i na prve korake u Studio B? Pa zanimljivo je, to je pola veka je prošlo od osnivanja Studija B, a ja sad gledam godina 1975. kada sam ja zapravo prvi put kročila u Studio B kao gost emisije Prekobreni čas. Ja sam u to vreme bila gimnazijalka, išla sam u 13. u Beogradsku gimnaziju i igrala balet. I jedan moj stari drug me pozvao da budem gošća. Aleksandar Aca Kostić, legenda Studija B, bio je urednik Prekobrenog časa. Njemu se jako dopao moj glas i ponudio mi je da sledeći put kada dođem ja budem voditelj emisije Prekobreni čas. Tako da, eto, prošlo je znači 45 godina. Sad i meni to gotovo neverovatno da je toliko vremena prošlo od mog prvog dana u Studiju B. Ako se ne varam, dakle, postojali su i druge neke ljubavi, dakle, da se bavite baletom, još nekom profesijom, a onda ste ipak izabrali put novinarstva. Da, ja sam želala u stvari da studiram medicinu ili da postanem balerina. Međutim, taj dan je presudio, jednostavno krenula sam tim putem koji je, što bi rekao moj prijatelj, veliki Svetolik Skale Mitić, kad ti uđe televizije ili radio u krv, teško se toga oslobodiš, ja mislim da i vi to vrlo dobro znate, tako da sam krenula potpuno nekim drugim putevima, završila filološki fakultet umesto medicine, ali medicina ostala moja ljubav i balet takođe, tako da sve to nekako spojeno danas živi u mojim mislima. Da. Naš dragi kolega Dragiša Kovačević je i na neki način je kumovo upoznavanje vas i Dušana Savića i to upravo ovde u Studiju B, ako se ne varam. Upravo u Studiju B, Dragiša Kovačević je bio novinar u to vreme, a ja sam tada vodila Pop Non-Stop, Igla naša, ploča vaša, emisije koje je nekada vodila naša divna, čuvena Ljerka Draženović. Ja sam, kad je ona bila na porođajnom odsustvu, počela da vodim te emisije i zamolio me Petar Peca Petrović Marš, Petar Marš, da pre moje emisije vodim jednu emisiju narodne muzike. Mislim da je to bio Sabor. Ja sam se protivila, bila sam razmažena. Ja kažem, ja sam dete Studija B, tamo sam zaista ušla kao dete i negodovala sam. U tom trenutku je Dragiša rekao, dođi da te upoznam sa jednim mladićem pa ćeš se raspoložiti, a on je bio njegov gost na radiju i eto tako, u stvari rekao mi je da Dušan piše pesme, jer kada je pomenuo da je fudbaler, ja sam rekao, to mene uopšte ne zanima. Međutim, prevario me pa je rekao da piše i pesme i onda sam ja ušla u studio da vidim kakav je to fudbaler koji ume i da bude pesnik s vremena na vreme. Tako da sam u tom trenutku zapravo shvatila da fudbaleri nisu ono što sam ja nekada, nekakvu sam predstavu imala o njima u to vreme. I ja mislim da je to bila ljubav na prvi pogled, ali da je nisam bila svesna u tom trenutku, nego nešto malo kasnije. Da, da, pričao to Dušan u jednoj emisiji, dakle, koliko se dugo udvarao i trudio. Marina, što možemo da poželimo Studiju B na 50. rođendan, ali svakako i u Beograđanima? Pa Beograđanima da sada dok su u izolaciji kao i čitav svet, da iskoriste to vreme na najbolji mogući način. Na toliko toga ima, ja mislim da dobra strana ove izolacije, da malo budemo posvećeni jedni drugima, porodici, da se bavimo nekim divnim sadržajima. Naravno, žalosno je što je povod ovakav, da je neki drugi, bilo bi mnogo prijatnije. Ali da iskoristimo to na najbolji mogući način. A što se tiče Studija B, žao mi je što se nismo okupili za ovu proslavu, ali srećan rođendan moje drugoj kući i da što više bude mladih koji postaju ono što su nekada bile velike ličnosti Studija B. Ja moram da pomenem uvek jednog od osnivača, Dragana Markovića, Slobodana Glumca, našeg Čika Duška Radovića. Ja sam bila jedna od onih
koji me Čika Duško donosio ujutru doručak, jer sam imala i tu smenu, pošto sam bila jako mlada, pa sam prošla kroz sve smene studija B. Tako da njih trojice, Živadina Mitrovića i raznih drugih kojih se sećam, pa da se ugledaju na njih, da povremeno slušaju kako je to nekada bilo i da tim putevima idu, jer sve ovo drugo što se dešava u medijima je naravno najčešće nešto što se meni recimo lično ne dopada, ali Studio B ostaje nekako na tom putu jer ima ovakve svetlosti pred sobom, ovakve svetle primere. Tako, srećan rođendan!